Vidi Jelka, evo, Jelka je bitnija od mene. Ma dobro, mama, ono... Mama, ja te lažem, kada ti kažem da se menjam. Ona stalno nešto brine, uhvatit ćete, ovo ćete pravi mi pakao od života, a ja uopšte ne razmišljam o tome. Tako da kako god da me uhvatite, nećete me stići. Samo kopija njena. Mama je uvek tu da brine, pa kada je i styling u pitanju. No Milan Stanković kaže da mu je 2015. godina bila veoma naporna, ali i uspešna. Izdao je dugo očekivani album, pesme su put do srca publike pronašle, ali i u drugoj sezoni sedi u Crvenoj stolici i odlučuje o sudbini talentovane dece u muzičkom talent show programu Pinkove zvezdice. Nakon novogodišnjih praznika Milan pakuje kofere i sa prijateljima odlazi u zemlju kengura, kako kaže, na zaslužen odmor. Rada Manojlović i Milan Stanković ponovo zajedno. Samo su neki od naslova koje smo proteklih dana u velikom broju čitali u domaćoj štampi. Pojavili su se odvojeno na jednom događaju, a Milan je rešio da pred premijernim objektivom prokomentariše i nedavni snimak u emisiji Paparazzo Love, gde su uslikani Rada i Milan kako ulaze u jedan muzički studio. Verovali ili ne, za svoju bivšu ljubav Milan je napisao pesmu, a Rada je istu i pošteno platila. Pogledaj u uglu levo, sedim slomljen ja, slomila si moje srce. Nije duet, ja sam komponovao Radmili pesmu, tako da to je... Nastavio sam da radim posle Faktora rizika i ovih uspešnih pesama, nešto protiv ljubavi, perije i slično, da komponujem i njoj se svidela jedna pesma i onda je to u stvari... Moja je želja bila da tom pesmom stavimo više tačku na sve to, i da to bude stvarno kraj našeg pominjanja i vezivanja, neka se na tome završi, a i generalno je dobra pesma, tako da jedva čekam da to izađe, ovih dana radimo u studiju na tome. Nećemo više o tome. Odlična je pesma, zove se Istina živa, svi drugi loša su alternativa. Ništa za to moje zlato, ostaćemo drugovi. Ako već po njegovim izjavama nisu u emotivnom odnosu, zanimalo nas je da li je Rada poslušan saradnik, te kako funkcionišu kada ih posao spoji. Generalno mi imamo odnos u kom ona mene sluša. Inače sam cepidlaka, tako da je to. Je li poslušna? Dosta više pitanja o Radmili Manojlović. Čućete pesmu pa ćete vidjeti da li je poslušna ili nije poslušna. Radmila Manojlović. Tako je. Bio sam glup i mlad, a sad sam pametan i... Da shvatim šta želiš da, ponešto da kupim ti. Mlad. Vedem te u grad, bio sam siguran. Kroz novu pesmu Faktor rizika okarakterisao je sebe, a naša novinarka bila je uporna da sa Milanom nastavi razgovor upravo o ljubavi. Dotakli su se osjećanja, a evo šta na tu temu kaže Milan. Tu ne bira razum nego srce. Moram da slušam srce. Kad se već desi nešto, onda neka bude srce. Moje srce ne želi da ti daje izjave, više, to je to. Pa zato što ono što srce ima da kaže reći će nekoj devojci, a ne novinarkama. Otvoreni smo za sve emocije. Dakle, od romanse sa Radom definitivno nema ništa. Ono što smo zasigurno shvatili da dušu neće otvoriti našim koleginicama, ali bilo kako bilo, sigurni smo da je ova godina bila svakako njegova.